Sa šefom delegacije Evropske komisije u Beogradu, Emanuelom Žiofrejem, razgovarao sam o tome šta je sve učinjeno u poslednje godine dana u oblasti transporta i građevinarstva kako bi se Srbija približila Evropskoj uniji. Konstatovali smo da su urađeni veliki koraci, pre svega ukinuti zakon o linijskoj infrastrukturi, koji bi jedan od glavnih kamen poticanja u odnosu među Srbije i Evropske unije. Usvojen je novi liberalan zakon o planiranju izgradnji, pored toga usvojen zakon o interoperabilnosti železničkog sistema, kao i novi zakon o železnici, koji su takođe korak napred Srbiji, ulasku Srbije u Evropsku uniju. Pored toga smo usvojili, zajedno sa konstatovano je da smo mi zemlja koja najviše doprinose radu transportne zajednice. Urađena je nova revizija mreže TEN, gde su neke naše nove pruge ušle u mrežu evropskih pruga, TEN mrežu takozvanu. I razgovarali smo o tome šta još možemo da uradimo kako bi u ovoj oblasti saobraćaja se Srbija više približila Evropske unije. Pre svega su pripremljena dva zakona, zakon o bezbednosti železničkog saobraćaja i zakon o vazdušnom saobraćaju. To su zakoni koji su sa evropske agende, koji su inače trebali da budu usvojeni, da Skupština nije bila raspuštena krajem ove godine, bili su u planu za poslednji kvartal i oni će biti predloženi od strane nove vlade veoma brzo, tako da ćemo ta dva zakona usvojiti. Takođe se najavio usvajanje nacionalne strategije, transportne strategije, koja treba da bude usvojena 14. februara i na taj način ćemo takođe još jedan od važnih koraka ka približavanju Srbije Evropskoj uniji ispuniti. Razgovarali smo o mnogim drugim važnim projektima koje ćemo raditi u budućem periodu, kao što su povezivanje Srbije sa susedima, pre svega železnicom. Mi ćemo sledeće godine pokrenuti izgradnju pruge Beograd-Niš. Pored toga ćemo zajedno sa Severnom Makedonijom potpisati memorandum i ići pred evropske organe za izgradnju pruge između Niša i Skoplja. Takođe zajedno sa vladom Bosne ćemo pred Evropsku uniju izaći sa projektom izgradnje pruge Beograd-Sarajevo, koja će biti rekonstruisana, i obavestio sam takođe naše evropske partnere o tome da sa vladom Bugarske planiramo izgradnju brze pruge između Beograda i Sofije, kao i još jedne veze između Vidina i Zaječara. To su sve evropski projekti, to su sve projekti koji će omogućiti da Srbija potpuno promeni svoje lice, da bude deo mreže evropskih saobraćajnica i da Srbija postane zaista bliža punom članstvu Evropske unije, gde je Srbija odavno mesto. Želeo bih da čestitam ovom prijatelju Zou na ovoj impresivnoj investiciji. Vi znate da smo mi skoro potpisali sporazum o slobodnoj trgovini sa Narodnom Republikom Kinom. Mi smo i prošli proces ratifikacije u našem parlamentu i danas imamo i prve rezultate. U samoj smo završnici izgradnje ovoga tržnog centra koji ima više od 34.000 kvadrata. Jako puno novca je ovde uloženo, jako puno kineskih kompanija, ali ne samo kineskih, već i domaćih kompanija ovde radi i plasiraće sutra svoje proizvode. Zahvalio bih se i delegaciji grada Ningboa, to je grad koji ima više od 11 miliona stanovnika, velika luka, više od 90% našeg izvoza u Narodnu Republiku Kinu ide preko te luke i zaista ulažemo veliku energiju da podstaknemo našu privredu, da podignemo trgovinsku razmenu, da povećamo investicije. Mi više ne pričamo samo o infrastrukturnim projektima, mi pričamo o jednoj kompleksnoj ekonomskoj razmeni. Mi smo prošle godine imali 1.300.000.000 evra izvoz u Narodnu Republiku Kinu. To je impresivna brojka, naročito imajući u vidu da smo pre 10 godina imali izvoz od 6.000.000 evra. Naša privreda se zaista razvija, to možete da vidite i kada uporedite relaciju i izvoz naših kompanija u Narodnu Republiku Kinu, i nećemo stati. Na neki način tek smo počeli, naravno da nismo tek počeli, već neko vreme radimo na tome, ali u odnosu na potencijal mogu slobodno da kažem da smo tek počeli, da možemo mnogo još da izvezemo tamo, mnogo toga da proizvedemo, da privučemo još kineskih investicija ovde. Naravno, postoje ljudi kao gospodin Zou koji dugo posluje na našem tržištu, koji jako puno izvozi, jako puno i uvozi. Trebaju nam takvi ljudi. I Srbija se razvija, Srbija ne sme da stane i ponosan sam što je još i ovaj tržni centar što je obeležje našeg uspeha, uspeha naše ekonomske politike koju je naravno postavio Aleksandar Vučić.
Ja sam pozvan na ovih dane i na ovu konferenciju ovde u Novom Beogradu. Ja sam ovde samo da čestitam, da kažem kako to je važno, znači da ova socijalna zaštita, mislim to su ove pitanja, ove međusobne odnose, tolerancija, to je nešto što nas spaja, nas svih, mislim, svih ljudi koji žive ovde, ali i u Evropi, u Poljskoj. Poljska je jedna prijateljska zemlja, ali ja sam i ovde samo da kažem što možemo da uradimo zajedno i da predstavim ovaj projekat koji se zove Poljska razvojna pomoć, zato što ja sam ovde u Srbiji, to je moja treća godina mandata, mi smo napravili zajedno 26 projekata. Znači, u našem fokusu u ovoj Poljskoj razvojnoj pomoći je zaštita sredine, to je zdravstveni sistem, to je edukativni sistem i mislim, hoćem da pričam da možemo da uradimo još više. Mi smo otvoreni, mi čekamo na ove predloge projekta. Za ovu godinu dobili smo 170 zahteva, znači imamo ove projekte širom Srbije, mi smo i na jugu i na severu, mi smo i na zapadu i na istoku i mislim da ova zaštita, socijalna zaštita, to je još jedno važno pitanje gde mislim da možemo da se podelimo ne samo našim iskustvom, ali da pokažemo našim doprinosom da mi smo jedna prijateljska slovenska zemlja. Hvala nešto. Često mislimo o sebi, kada govorimo o sebi, mi u Srbiji, građani Srbije, da smo netolerantni, što apsolutno nije tačno. Kada se upoznate sa mišljenjima i sa razmišljenjima drugih naroda ili drugih država, shvatite da mi spadamo u jednu od tolerantnijih nacija. Ono što je važno, a to je razbiti određene predrasude. Kako razbiti predrasude? Naučiti našu decu. Ako smo već propustili da naučimo neke, odnosno ne mi, nego da se oni nauče, da jednostavno te razlike koje postoje su upravo bogatstvo Republike Srbije i da trebamo kroz tu toleranciju insistirati upravo na tome da se ljudi što bolje upoznaju i da na taj način shvate da je mnogo, mnogo više stvari koje nas spajaju nego koje nas razdvajaju. To je Zaštitnik građana i napravio projekat Upoznajmo se, koji ide na međureligijskoj i međuetničkoj saradnji. Jer kroz taj projekat namenjen srednjoškolskom omladini videće se koliko postoji mnogo više sličnosti, koliko postoji mnogo manje razlika i na taj način ćemo pospešiti taj odnos na kome težimo, to je apsolutna tolerancija. Ja pre svega želim da iskažem svoje lično zadovoljstvo i zadovoljstvo svojih kolega ispred Udruženja pravnika socijalne zaštite Argument, što smo baš danas ovde u opštini Novi Beograd, i da se zahvalim predsedniku opštine Bojanu Bovanu što nas je danas sve lepo ovako primio, otvorio nam širom svoja vrata i prihvatio da danas zajedno obeležimo Međunarodni dan tolerancije baš ovde na Novom Beogradu i obeležimo drugi rođendan Udruženja pravnika socijalne zaštite Argument. Ono što je važno i što želim da istaknem jeste da mi ovde iz Argumenta imamo saradnike na Novom Beogradu, a to je ustanova, odnosno Centar za brigu o starima, deci i osobama sa invaliditetom Novi Beograd, a Milka Milovanović-Minić, koja jeste na čelu te ustanove, je jedna velika podrška i snaga od samog početka baš nama pravnicima, odnosno Udruženju pravnika socijalne zaštite. I mi smo sa Milkom Milovanović-Minić ove godine potpisali sporazum o saradnji. Danas očekujemo veliki broj kolega iz socijalne zaštite i sigurna sam da će oni danas doći da pokažemo da je socijalna zaštita jedan jak i važan sistem. Vrlo je važno da na ovakvim skupovima dođu predstavnici krovnih instanci kao što su ministarstva. Očekujemo danas državnog sekretara iz Ministarstva za brigu o porodici i demografiju Mirka Janića, koji je uvek bio podrška Argumentu, odazivao se na sve naše pozive i podržavao nas u radu. Dobro je što će danas doći i očekujemo Zaštitnika građana Zorana Pašalića. Važno je da se na ovakvim skupovima mi čujemo, da oni zapravo čuju kolege sa terena, da razmenimo iskustva, a to govori da u stvari naša država i društvo ima volju da se udružuje i da zajedno rešavamo probleme, ali nije sve problem u socijalnoj zaštiti. Socijalna zaštita je jedan veliki, jak, snažan sistem. To je jedna lepa delatnost, ali jako, jako odgovorna. Što se tiče
argumenta. Argument danas obeležava svoj drugi rođendan. Mi smo postali snažniji samim tim što stičemo svoje prijatelje i saradnike, potpisujemo sporazume i danas je važno na ovaj dan Međunarodnog dana tolerancije da pokažemo da smo mi svi različitih uloga i da smo danas ovde iz svih iz različitih nadležnosti, ali moramo shvatiti da nam je sistem zajednički i da nam je država zajednička i zato treba da se udružujemo, zato treba da se ujedinjujemo da bismo napravili bar onaj mali sitni iskorak ka napred. Meni je zadovoljstvo što će opština Novi Beograd danas biti domaćin jedne nacionalne konferencije koja ima jednu vrlo važnu temu danas, temu tolerancije. Naime, Udruženje pravnika iz oblasti socijalne zaštite Argument i naš novobeogradski centar za brigu o starim osobama, deci i osobama sa invaliditetom, praktično pozvali su iz cele Srbije učesnike koji se bave ovom temom kao jedan znak podrške čitavoj priči da društvena zajednica treba da stane iza zaštićenih grupa, odnosno onih koje su po bilo kom pitanju ugrožene, nezavisno od toga da li su u pitanju stara lica, deca, da li su u pitanju osobe sa invaliditetom, možda njihove porodice, samohrani roditelji. Mi smo domaćini ovog događaja, želimo da se čuje i ova reč odavde, evo imamo tu čak i našu divnu dečicu, koja će ispratiti sve ovo što ćemo mi pričati, a ideja je da vodimo računa o toleranciji, da pričamo o tome, s obzirom da znate da je neki trend da je danas tolerancija naravno potrebna, ali sa jedne strane i ugrožena, vrlo je važno da ponašanje svih prema ugroženim grupama bude stabilno, da bude puno podrške, razumevanja i nadam se da ćemo od ljudi koji su već decenijama u ovome uspeti da čujemo i neke preporuke koje će opština Novi Beograd svakako ugraditi u svoj model ponašanja u narednom periodu. Pre svega želim da čestitam drugi rođendan Udruženju pravnika socijalne zaštite Argument i da im poželim da budu još bolji, s obzirom da znamo njihov rad, da su jako vredni i ja mislim da će istrajati u svakoj borbi. Dve godine nije malo, a pokazuju iz godine u godinu da su sve bolji i sve vredniji na tom polju vezano za socijalnu zaštitu. Juče je bio Međunarodni dan tolerancije. U duhu toga i Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju vredno radi na tome da jednostavno svaki građanin bude zadovoljan. Samim tim što možemo da kažemo da postoji centar za osobe stare, decu i osobe sa invaliditetom i da se svakodnevno radi na tome da im se poboljša status u društvu. Svi kao društvo, kao država, smo odgovorni na tom polju i uradit ćemo sve da oni imaju kvalitetni život. Danas pre svega želim da čestitam dan tolerancije svim građanima i da podsjetim da je srpski narod vekovni čuvar vrednosti tolerancije kako kroz period ratnih stradanja i patnje, tako i u periodu mira, dok ostvaruje svoj najvažniji nacionalni interes, a to je prosperitet srpskog društva. Solidarnost, humanost, ljubaznost, strpljenje, tolerancija je sve. Dakle, mi svakog dana baštinimo ove vrednosti, izlazeći u susret građanima, pažljivo osluškujući njihove potrebe. Centar za brigu o starima, deci i osobama sa invaliditetom opštine Novi Beograd je ustanova socijalne zaštite koju je upravo osnovala gradska opština i predstavlja najznačajniji oslonac razvoju napređenja socijalne zaštite na Novom Beogradu. Mi se u radu rukovodimo najboljim interesom građana, osluškujemo potrebe građana, specifične urbane sredine kakva je Novi Beograd kao najveća gradska opština i kao druga po redu opština u Republici Srbiji. Kao što vidite, danas smo ovde okupili veliki broj naših saradnika iz Beograda, iz cele Srbije i na to smo ponosni. Danas ćemo govoriti o toleranciji, danas ćemo slaviti toleranciju, ali proslavit ćemo i rođendan naših saradnika, prvog udruženja pravnika u sistemu socijalne zaštite, Pravni Argument, kojima želimo da nastave, da razvijaju i šire svoje dobre prakse i da uvek budu u službi tolerancije kao pomagačka profesija u sistemu socijalne zaštite Republike Srbije.